Ko se folira? Vide sve. Pa ima ih dosta. Evo, recimo, Zorica Marković. Ona je jako, mislim, kako bih rekla, ja i ona smo prijateljice, drugarice, koleginice, kako god. Pa jesmo, jesmo stvarno, zaista. Ja sam pevala, godinama se znamo, i pevala sam kod nje u njenom restoranu i tako dalje. I po realitijima smo i sve to bile. I ona je toliko dvolična da nikada neće meni da kaže u lice nešto. Kad je ovako, face to face, nikada neće da mi kaže, e, Saška, znaš, zašto si ti to, kako si ti ovo, ono. Međutim, čujem, čula sam, a i saznam uvek, i ako ne gledam, ako obično mi to dojave, znači, kako me Zorica ogovara, ne znam koliko ima, da li je to možda jedno dvadesetak mesec dana, nebitno je, gde me je ogovarala, gde je pričala, između ostalo, kako ja bacam hranu. Mislim, to se odnosi... Gde je da bacate? Pa u zadruzi kad sam bila, čini mi se da to bila treća zadruga, da. To prvo večer na ulasku, o čemu se zapravo radi. To sam ja pričao, što pričaš? Ne, to je Zorica Marković. A rekao sam tanjire da si lomila. Ne, Zorica Marković je to pričala sada u ovom realitiju. Da. Ja sam ti isti ko Zorica Marković. Ti si to, izgleda, nisi čuo, jel' tako? Ne, to stvarno nisam čuo, ali ja sam to bukvalno prekriške pričao. E, vidiš kako sam ja. Ja ne gledam to stalno, ali ja sve čujem. Meni raznorazne tičice dojave mi. I odmah... Zato mi ne pričamo o vama u emisiji. Ja sam pričao, sad se osjećam ugroženo, kunem ti se, Saška, ovo koliko... To je Zorica Marković. Zato si sad rekao lice. Priča ovo sve što sam ja rekao. Ja pričam ljudima, ne, vi ne znate šta je zadrug. Oni kao, ma ja bi to lako, rekao, druže sam. Da, da, pa bi onda posle par dana grebali. Sve izgleda strava i ovako tanjir ispred mene. Bam, Saška, smećari jedni, jako... Ja sam smećar, staću tamo kod smećara. Da, da li ti znaš što se desilo? Jesi ti bio... Pa pusti me, pa ja nisam bio tu od tog momenta. Pazi, i onda ona priča kako sam ja bacila hranu. Bacila sam hranu zato što je neko... Znači, trpeza je, kao što znaš i sam, prepuna bila, samo što ptičijeg mleka nije bilo. Znači, i devojke sada, to je prvo veče, ušli smo, kao krenule su da večeraju, natrpaju, pun tanjir natrpaju svega i svačega. Okej, ako to možeš da pojedeš. I naravno onda probrljaju malo i ostave to. I ko će onda to da jede iza njih? Normalno, je tako? Pa ljudi moji, uzmite jedno parče nečega, pa ako možete još uzmite drugo, treće, nebitno, peto. Nije bitno. I ja sam samo, kada sam videla to, ja sam toliko bila besna, ja sam uzela tanjire i pobacala sam tanjire. I tako je počeo realiti u koji smo Kendija ušli. Tako je počeo realiti. Leteći tanjiri. Da bi Zorica Marković, ali vidiš, Zorica nikada meni neće da kaže, a ja sam to čula i... Dobro, Zorica drži kafanu, nju je odmah to zabolelo, jer ona u fazonu, ne bacaj hranu, serviraj to vamo na ovalu. Pa naravno da, to je greh, ja znam, i ja nikada, naravno, da ne bacam hranu gluposti. To samo može neko ko je... Znači, zamerili ste to Zorica? Ali to je bilo, molim? Zamerili ste što nije rekao? Naravno da sam zamerila. I ja volim, i to nije prvi put da sam ja čula da Zorica mene opanjkava, ogovara i tako dalje. A zašto? Ja samo postavljam pitanje. Okej, nema nikakvih problema, ali dođi pa mi kaže u lice to. Međutim, nikada ona... Ne. Kažem, bilo je i situacija nekih drugih i pre, kada smo se mi sretili u realitiju i tako dalje, ona nikada nije htela... Ni tada vam nije rekla? Ne, nikada mi nije htela reći. Znači, mislite kad biste sad ušli ne bi rekla? Da, sigurno mi ne bi rekla. A recimo, ja nisam takva. Ja prosto kažem sve što mislim, da se nekom dopada ili se ne dopada, to je već nešto drugo. Možemo polemisati o tome i pričati i svađati se i kako god, ali kažem, znači, to i to mi se ne dopada kod tebe, zašto si to? A ovamo mi se praviš drugarica i super kao... Kad te pitam nešto, je li Zoko, je li u redu sve? Pa kao u redu sve, kao ono. A pritom smo, kažem, i drugarice i znamo se 100 godina i tako dalje, mislim, i družile smo se i sve to. Ne razumem. E, to je za mene dvoličnost. To se zove dvoličnost. Bitno da se nešto dešava. Pa... Ali izgleda te priziva, možda je Zorici dosadno, volela bi tamo s tobom da možda uradi ovo. Može biti. Da uradi ovo u loncu. Ali ja mislim da je Zorici, da njoj smeta to što je, ali na kraju krajeva i Mića je spomenuo i nju, rekao i za nju i za mene,
je rekao da mi, ne znam kako je tačno bilo postavljeno pitanje, da možemo jedino mi izneti taj toliki na takav način tu situaciju u reality. Da. Mislim, prosto... Pritisak i teret. Eto, verovatno, to njoj možda negde ne odgovara. Ne znam, stvarno ne znam. Da vam prevedemo, iskompleksirala se. To će kaže Saška otprilike. To si ti rekao. Da, to sam ja, da. Nisam. To si ti rekao. Nisam. Nemoj da bude posle, rekao si. Šta si rekao, Pana? Idemo na naredni pregled. Dobro, ja sam rekao. Vikenda 06, 7, 7, 300, 300, što ko je rekao. Ja sam rekao.